Dobro, čini se da ovi koji su malo mlađi, friško s fakulteta, nekako nemaju tu želju niti da se više bore jer im je dosta, i to pogotovo ovi koji su malo bolje obrazovani pa razumiju cijelu sliku. Ima jedna parola koja kaže: učini nešto za svoju državu, emigriraj. I pod tom parolom su mnogi prijatelji meni mahali također. Čini se da je trenutno iz Hrvatske otišla dosta velika većina kvalitetnih i sposobnih ljudi. O kojim je brojevima riječ kod vas u Srbiji i da li se o tome piše u medijima? Da li je to kod vas velik problem? Nisam siguran koja je baš sad tačna brojka, ali mislim da su godišnje migracije sad već dosegle nešto sumanuto visoko. Pitanje koji procenat od toga su mladi ljudi, ali definitivno su najveći procenat mladi ljudi. Apsolutno, apsolutno. Ima toga, provuče se to kroz medije, naravno više kroz nezavisne, jel? Ali se ponekad i režim oglasi. I oglasi se spinovanjem, naravno, kaže da je sasvim pozitivno da ljudi odu, da vide sveta, da studiraju drugde i tako dalje. Naravno da, kad bi bilo tako. Ali bojim se da je realna slika ta da ljudi odu, da se ne vrate. To onda nije to. Mene su više puta pozivali da na neke tribine da govorim o tome, tribine s naslovom otići ili ostati. Što je jako organizirane od koga? Organizirane od koga? Od studenata, ne, mm-hmm. ne od bilo kakve prakse. Nego je baš zato i vrlo osjetljivo. Jer pretpostavljam da tu neki ljudi dođu da čuju šta ti imaš da kažeš i možda baš ti prelomiš. Mm-hmm. A ja sam uvek koristio te prilike da kažem da je ta odluka duboko lična i da ti niko ne može reći da li da odeš ili da ostaneš. Mm-hmm. Niko drugi do tebe samog. Mm-hmm. Ono što ja s tvoje strane smem da kažem jeste da najdublje razumem svakoga ko ode, ko ustane jednog jutra i kaže ja više neću da se igram ovoga. Meni nije drago zbog toga, ali razumem. A isto tako razumem i poštujem svakoga ko kaže ja ću da ostanem i da se borim da ovu zemlju pokrenem. Jedino što dakle ne podržavam i ne razumem je ona treća kategorija, to su ljudi koji kažu ja ću da ostanem i da se prilagodim. Ovome što se sad dešava. To je čini se velika većina. Pa znaš šta? Nažalost. Vidjet ćemo da li je velika većina. Ja se bojim da se ta statistika menja skoro pa na svakodnevnom nivou. Mi u šali imamo običaj da kažemo između sebe kad se skupimo da se tešimo, da možda Aleksandar Vučić nije predsjednik svih građana kao što bi po Ustavu trebalo da bude, njegovo ponašanje nije takvo, ali možda on ima plan kako da postane predsjednik svih građana, tako što će svi koji misle drugačije biti naterani da odu. I onda će veštačkim putem da postane. To je. Ali u suštini, znaš šta, kažem ti, voleo bih da mogu da učinim da ljudi misle kako je vrhunski patriotski čin da se ostane, jer ja zaista verujem u patriotizam. Ja sam se uvek deklarisao kao patriota. Nacionalisti imaju problem sa mnom zato što nisam nacionalista. A nacionalista, svaki na svetu, naravno misli da je nacionalizam jedini oblik patriotizma. Da ne možeš biti. Što je potpuno krivo. Za mene jeste, apsolutno. A nikada nisam uradio ništa protiv svoje zemlje, niti bih. I ovo što sada u intervjuu sa jednim Hrvatom govorim rđavo o nekim ljudima, ja govorim rđavo o ljudima koji moju zemlju guraju sunovrat, a ne ružno o mojoj zemlji. Apsolutno razumijem, da, pa to stoji. U tom smislu, kažem, jako bih volao kad bi se pojavila masovna volja kod mladih ljudi da ne odlaze, nego da ostanu ovde i da kažu dosta ovoga, mi ćemo promeniti sve. Ali naravno ne mogu da krivim i da ne razumem bilo koga ko kaže ja toga ne želim da se igram, video sam situaciju, procenio sam, video sam koliko se ceni naše znanje, koliko se cene naše diplome, ko tu naređuje, ko tu odoja. To prosto
čovjek sa ljudske strane mora da razume, a kažem, u mojim lepim snovima svi ostaju ovde i naprave masovnu pobunu koja naravno nije nasilnog karaktera, ali je vrlo masovna, a drže se svega što ti Ustav dozvoljava kao građaninu, kada govorimo o vrstama protestovanja i pobune, tako nešto bi moglo da reši stvar.